show. Zdravo, ja sam Sonja, dolazim iz Beograda, imam 24 godine, muzikom se bavim već 7 godina, muziku volim jako, zato se i bavim njome. I koji bio tvoj fazon? Pa zapravo ja pevam sve, to je najveći problem, što ne znam tačno šta bih. E, to jeste problem, to da. Može da bude veliki problem, ljudi koji mogu da peju sve, onda se pogube u svemu tome. Šta bi ti volela da... Pa ja konkretno možda nešto novije ili možda nešto novo, što nema sad. Aha, nešto... Ja bih čak mešala i džez i ciganiju sa ovim novim zvukom. Sa, eto, dobro, možda nisam trebala tako da se izrazim, ali... nije bitno, ali opet šaraš po žanrovima. Da. Da. Nema veze, ajde idemo na pesmu. Može. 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 Šta pevaš? Pevaću Labilno od Ane Nikolić. Može. Hvala. Znači, 7 godina se bavim muzikom, ali nisam nikad bila medijski ispraćena i pred kamerama i tako dalje. Ova mala ne zna šta će kaže da pa ne, ne, a za mnom se čevene, mala je labilna. I nije šala, mala trezna, stane pa krene i kao nevreme i slabo stabilna, jer malo bi se ljubila, nije joj lako, mala se zaljubila. Iskreno da kažem, i nisam baš nešto preterano zadovoljna, mislila sam da ću biti malo bolje za nijansu, ali ako bude drugog kruga, apsolutno ću da to opravdam, da ispravim grešku. Uplašila dosta, sam se. Pa ja. Verovatno. Vidjela si da se povrešila. Ko znam, da. Dosta I osjeti se to što si rekla da pevaš sve. Znaš. Da, malo se stilski tražiš, definitivno, ali opet malo smo očekivali, jer si profi u radu, da malo si isfalširala. Ajde, što si falširala, desi se tu i tamo, ali nekako si nesigurna. I nesigurna i taj njen grub glas je nekako još više uz ovu pesmu došao do izražaja.